názory emisije. Ocenite dosadašnji rad vlade Srbije ocenom od 1 do 5. 2. 1 plus. Šta je najveći uspeh vlade? Spoljna politika je dobra, naročito ponašanje oko ukrajinske krize. Majstralno sluđivanje javnog mnjenja, blokada javnosti, stvaranje afera i rasturanje opozicije. A neuspeh? Neuspeh, odnosno katastrofa, je sve ostalo. Sve ostalo. Opišite jednim pridevom opoziciju u Srbiji danas. Rasturena. Razvaljena. Delom sopstvenom krivicom, a delom zaslugom vlasti. Kako će povratak Vojislava Šešelja iz Haga uticati na političku scenu u Srbiji? Ako je u relativno dobrom zdravstvenom stanju, što je teško očekivati, onda bi on mogao da bude izuzetno opasan za postojeću vlast. Sigurno će imati nekog uticaja, a koliko to u najvećoj meri zavisi od stanja, zdravstvenog stanja u kojem se vraća. Ima li cenzure u medijima u Srbiji? Ima. To ne da je cenzura, ja bih rekao da je to tortura. Koliko je danas u Srbiji izražen građanski otpor? Slabije. Jako malo. Tragovima, česticama, teži nuli. Da li je štrajk advokata opravdan? On je opravdan samom činjenicom da čitava jedna profesija štrajkuje. Da, ja mislim da je apsolutno opravdan. Da li štrajk advokata ima političku pozadinu? Nema, iako naravno opozicione stranke pokušavaju da to politizuju i iskoriste. Ja mislim da nema, ali čak i da ima, to ne bi umanjilo opravdanost njihovih zahteva. Da li očekujete smenu ministra pravde Nikole Selakovića kao što traže advokati? Ne. Ne očekujem, mada mislim da bi to bilo logično posle svega što se dešavalo prethodnih meseci od ovog skandala sa notarima pa nadalje. Kako će smanjenje penzija i plata u javnom sektoru uticati na ekonomsku situaciju u Srbiji? Produbiće recesiju. I loše, a svakako neće doneti ono poboljšanje kojem se vlada nada kada te mere uvodi. Da li Srbiji preti socijalni bunt? Ne ove godine, ali sledeće treba očekivati. Socijalni bunt, barem u Srbiji, nikada ne ide bez političke artikulacije, a u ovom trenutku ja ne vidim političku snagu koja bi smela i htela da tu stvar povede. Kako vidite ishod političkih previranja u Vojvodini? Pa to je jedan dobitak za Ligu socijaldemokrata Vojvodine. U najkraćem, agonija će se nastaviti. Da li je Srbija briselskim sporazumom de facto priznala Kosovo? Da. Jeste, s tim što bih rekao da nije samo de facto, nego pomalo i de jure. Kako gledate na samoproglašenu Albansku republiku ili Ridu u Makedoniji? Pa to je prosto još jedna manifestacija albanskog nacionalizma koji je sve jači i koji ima podršku nekih velikih sila. Ta zbivanja u Makedoniji su najbolja potvrda da nikakva dobra volja, popuštanje, pa gotovo do mazohizma koje je demonstrirala makedonska vlast i makedonski narod nije dovoljan da umiri apetite veliko albanskog nacionalizma. Šta očekujete od susreta premijera Albanije i Srbije u Beogradu? Ništa. Ne očekujem ništa, sem dosta medijske pompe i pozitivne jedne beleške u izveštajima briselskih činovnika. Može li Srbija da ostane neopredeljena po pitanju ukrajinske krize? Treba da pokušava što duže da ostane neopredeljena. To je jako važno. Mislim da ne može, a i da ne treba. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Daleko je i od jedne i od druge, ali je za nijansu bliža Evropskoj uniji. Rekao bih da je politički bliža Evropskoj uniji, a emotivno i mentalno bliža Rusiji. Da li će Vučićeva vlada izdržati do kraja mandata? Pretpostavljam da hoće. Ne znam, ona će možda izdržati, ali nisam siguran za nas ostale. Opišite jednim pridevom Aleksandra Vučića. Autoritaran. Inteligentan, ali opasan i za sebe i za okolinu. Ivicu Dačića. Korumpiran. Lukav, ali se preigrao i sada mora da ćuti i trpi. Bojana Pajtića. Bled. Sposoban, ali se preigrao i sada mora da trpi i galami. Votka ili viski? Srpska rakija. Može pomalo jedno i drugo, samo ih nipošto ne treba mešati. A lično više preferiram sok od jabuke, eventualno viljamovku. Zvezda ili Partizan? Zvezda. Od malih nogu Zvezda, mada me je sramota kad vidim šta se to pretvorilo. Po čemu pamtite Jugoslaviju? Ja se njom uglavnom stručno, naučno bavim. Po dobrom. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Analitičnost. Iskrenost, ozbiljnost, hrabrost i tako dalje. Šta mu zamerate? Što nije nastavio akademsku karijeru, bio je darovit.
Ništa naročito, osim što mi se činilo da je u jednom trenutku bio malo suviše blagonaklon prema ovim evroatlantskim integracijama, ali moguće da se sad to menja. Šta biste mu poručili? Pošto se više ne viđamo na fakultetu, mogli bismo zajedno negde kafu da popijemo. Sve najbolje, čuva zdravlje i pazi s kim se druži. Sponzori emisije.